Bratislav Prokić, predsjednik udruženja Potent je ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Mi smo ispratili konferenciju i sve ono što je bilo negde suština ovoga, ali nekako je važno o tome i pričati, govoriti, kako za naše gledalce, tako za sve oni koji se možda upoznaju sa tim nekim novim revolucionarnim stvarima u našoj zemlji, jer često kažu, ma mi ne možemo da nađemo ni običan lek. Međutim, to je nešto što vučemo onako, jel tako, decenijski. Uvijek je negde preko ima, kod nas nema. Međutim, Srbija zaista poslednjih godina se toliko promenila i došli smo do toga da mnogi kod nas dolaze ovde, da kažemo iz regiona, iz Evrope, za neke važne stvari. Koliko je važno ovih pet novih lekova koji će biti na raspolaganju pacijentima koji su zaraženih virusom? Da, pa jako je važno da idemo u korak sa svetom, zato što prevencija, to je terapija za HIV, jeste i prevencija, što ljudi većinom ne znaju. Ljudi kada se leče nekom optimalnom terapijom, oni uspevaju da toliko potisnu virus u krvi, da se on više ne može detektovati. Ne može se izlečiti do kraja, zato što i dalje postoje neki rezervoari, neke ćelije do koje ti lekovi ne dopiru. I zato je to hronična bolest. Ali toliko se virus potisne da više niti smeta pacijentu, niti ga on može preneti seksualnim putem. Što je najvažnije. Tako je. I tu je preventiva o kojoj ste rekli. I tu je preventiva. Dakle, svako ko otkrije, ko se osmeli da kaže ja sam, ja moram da imam hrabrost da se testiram. Imao sam jedan rizičan odnos nekada u prošlosti, pre 5, 10, 15 godina. Nikad nisam otišao da se testiram. Hajde da odem u neki zavod, institut za javno zdravlje, ima 24, da se testiram. U slučaju da neko otkrije, mi uvek to kažemo, ovo je odlična vest što si otkrio da imaš HIV. Potpuno preokrenemo tu priču da je to sada nešto strašno. Druga stvar koju kažemo, to ti ništa više neće promeniti u životu, otkrio si na vreme. Dobit ćeš savremene lekove, kao da se lečiš negde u Njujorku, u Londonu. To sad stvarno možemo da kažemo da je tako i kod nas. I dobro ćeš da se osjećaš, uzimat ćeš samo jednu tabletu jednom dnevno i za nekoliko meseci više nećeš imati virusa u krvi i nećeš se osjećati kao ona kliconoša koja sada nešto može da prenese. Ono psihološki onaj moment. To je najvažnije. To je najvažnije da osoba se ne osjeti da se po bilo čemu razlikuje neke druge osobe koja nema HIV, jer taj HIV više neće biti uopšte problem niti za njega, niti za njegove ili njene seksualne partnere. Pomenuli ste nećete uzimati više lekova. Da li to znači da ovi inovativni lekovi su u drugačijim koncentracijama ili su jednostavno drugačijeg sastava pre svega, pa ukoliko su ranije HIV pozitivni pacijenti uzimali pet lekova, sada će trebati samo jednu tabletu. Radi se u svetu ta neka optimizacija. Toliko su sad ovi lekovi potentni da više ne treba kombinovati tri ili četiri leka da bi se izvršila ta supresija virusa, da bi se potisnuo do nemerljivog nivoa. Već je dovoljno sada dva leka. Ali ono što je zanimljivo je taj komfor. Jer nije isto psihološki da li vi uzimate jednu tabletu ili uzimate tri ili četiri tablete. Sada su ovo u glavnom režimi, pa mogu da kažem gotovo svi, sa jednom tabletom koja se uzima jednom dnevno i ona pokriva. Bez obzira, sada evo mi pričamo o tome kako ti lekovi deluju. Hajmo malo samo da se vratimo unazad. Slabo govorimo o HIV-u. Nekako i kada govorimo o tome, to je nešto i dalje ostalo i tabu i strašno i kažu joj kad neko ko ima, kao što je bio kancer ranije. Dakle, kad kažem ranije, jer sam mnogo više pričao o kanceru i o mogućnosti ranog detektovanja, pa samim tim apsolutno prosto mogućnosti življenja duboke starosti i sa kancerom, dakle i sa lečenjem. A kada govorimo, malo sad pomenuli ste važnu stvar, hajde, imao sam nezaštićen seksualni odnos, da li je to bilo možda povod da se testiram. Da li se danas ljudi testiraju? Koliko se testiraju? Šta je inicijativa za testiranje? Zašto bi nam palo na pamet da se testiramo, ako me razumete? Jer nije nešto o čemu govorio, pa jer kada je korona bila epidemija, testirali smo se i kad smo znali, kad nismo znali, kad kinemo, dakle, na svaku sitnicu. A sada za HIV nisam sigurna koliko imamo tu svest šta je ne treba čekati simptome, zato što simptomi se uglavnom jave u prvi mesec od
infekcije i oni su vrlo slični gripu. Može da bude neki osip. Osip može da bude i znak nekog sifilisa sad u posljednje vreme, pošto znamo da je to u porastu. Ali simptomi slični gripu mogu da budu. Oni traju jako kratko. Znači, nadute žlezde, jako neke bol u grlu. Neki simptomi koje smo imali ranije, ali su onako malo izraženiji nego inače. Nekada prođe i bez simptoma. I onda ulazimo u jedan period gde godinama, znači imamo ljude koji do 15 godina nisu imali nikakve simptome. Ono trenutka kad se pojavljaju simptomi, to su već simptomi kasne HIV infekcije i već ulazimo onda rizik od AIDS-a. Dakle, kada taj broj imunskih ćelija padne ispod 200 i jave se neke oportunističke infekcije, to su infekcije koje mi ljudi koji sa zdravim imunim sistemom ne bi imali. Znači, vrlo specifične, kapoši, sarkocitomegalovirus, neke stvari koje mi uopšte ne susrećemo. Nije to ono što kažu i onda osoba sa HIV-om se razboli od gripa i umre. Ne, ne umira se od gripa, nego su to specifične. Mogu da se javi tuberkuloza isto kao prateća bolest. I to je dakle idealna podloga za da bude razlog da bilo koji virus, bilo koja bakterija destruktivno utiče. Može da bude i kancer. To su specifične bolesti vezane za AIDS. Tako se i AIDS otkrio u Americi 80. godina. Ali da se vratim na vaše pitanje, šta je trigger? Ljudi ne treba da čekaju neku lampicu da im se upali. Zašto? Zato što to bi trebalo da bude nekako kao odlazak na pijac, odlazak od zubara, tuširanje, pranje zuba. Jednostavno, uradite screening, čekirate se. Nije to samo bitno i HIV. I naša zemlja u 24 instituta i Zavoda za javno zdravlje, a i u Potentu, u našoj udruženju, mi radimo testiranje. I možete da odete tamo bez lične karte, bez ičega, samo se pojavite i kažete, ja hoću da se testiram. Uradit ćete i na hepatitis B i hepatitis C. Hepatitis B i hepatitis C možete dobiti i kod kozmetičara za nokte kada idete, mislim, da sređete manikira. Možete kod zubara da dobijete. Jako malo. Zašto ne biste otišli, pokucali na vrata i odradili taj ček? Uopšte, verovali ne, dobro je da saznate u slučaju da imate. Evo recimo hepatitis C. To su bile skupe terapije, preko 40.000 evra. Naša država je to također uvela. I sada je hepatitis C izlečiv. Za 3 meseca možete potpuno da eliminišete virus. Nadamo se da će tako biti za HIV. Da li bismo trebali onda, kada govorimo, jer naš narod prosto, to je negdje normalno, čak i kada ima... Nije samo naš narod. Mi nekako se vučemo onako od toga da volimo od komšinice da uzimamo lekove, znate, i volimo da ako nam nešto fali, da nam samo doktor to ne potvrdi, jer bolje da ne znamo šta nam je, pa doguramo, doguramo. Sami su sebi najbolji doktori uvek. Vratimo se upravo na tu preventivu. Kada često govorimo o sistematskim pregledima, kada govorimo o celom našem organizmu, krenuši od ginekoloških pregleda, pregledi dojki, to su prosto neke kampanje koje su podigle svest u tome da žene kažu, pa dobro, stvarno, ajde, kad sam tu da pogledam, proverim, i da je to negde, treba da imamo zapisan u kalendaru, da nas podsjeti jednom godišnje. Kao što proverimo krv, na koliki nam je hemoglobin, da li se zdravo hranimo, da li bi na taj način možda trebali i ovu vrstu, jer to je iz krvi se uzima, je li tako, analize, kako izgleda provera? Hajde da vidimo da čisto ljudi ne misle da je nešto invazivno, da je nešto... Ne, dolazi... Zašto se toliko plašimo toga? Definitivno po statistikama bi se reklo da je tako. Postoji još 80. godina jedan umetnik koji je oboleo od AIDS-a, on je nacrtao Kate Haring. Čuvene su njegove te slike. Jednu osobu koja ovako drži zatvorene uši, zatvorene oči, zatvorene usta. Kao dete, kad, znate, postoji neka opasnost, pa ono misli da kad zatvori oči, da onda te opasnosti više nema. Ako se pokrijemo dovoljno dobro i organom, nemamo strah. E, sada je stvar da je to toliko, recimo evo u Potentu, u našoj udruženju. Mi testiramo preko 2000 ljudi godišnje. Uglavnom smo usredsređeni na ljude koji su malo u pojačanom riziku, dakle koji imaju potrebu za češćim testiranjem, muškarci koji imaju seks s muškarcima, seksualne ranice i trans osobe itd. Međutim, zašto smo to uradili? Uradili smo prosto, nećemo mi nikog odbiti da dođe i kod nas i ovako, da se razumemo, ali u 24 zavode Instituta za javno zdravlje to već postoji. Besplatno i anonimno. Dođite i sa jednom prijatnom osobom koja apsolutno nije tu da vas osuđuje ili da sad kopa po vašoj prošlosti. Vi ćete
vi ćete razgovarati o tome šta vas brine oko seksualnog zdravlja. Šta vas brine. I onda ćete posle toga odraditi testiranje, doći ćete ili istog dana ili sutradan i dobit ćete rezultate i opet ćete da popričate s tom osobom. I dobit ćete podršku. I u slučaju, samo da kažem svima, ukoliko neko ima HIV pozitivan rezultat, kao što je kod nas na Instagramu pre nekoliko dana jedna zabrinuta majka zbog toga što dete mlado je dobilo HIV, ona se javi. Svako može da dobije od potenta osobu koja također živi sa HIV-om i sa kojom će zajedno da ode na infektivnu kliniku, da zajedno popričaju šta znači to, šta to menja u životu i verovali ili ne, ljudi, mi posle imamo drugi problem, da nagovorimo ljude da se leče jer oni se dobro osjećaju i da idu na te redovne kontrole na infektivnu kliniku jednom u 6 meseci. Jer je stvarno to totalno promenjena slika. Dakle, ukoliko se uzimaju inovativni lekovi, virus prvo što nema naravno osoba simptome, drugo i nije prenosiv, je li tako? Tako je. I to je najvažnije. I taj AIDS više nikada ne mora, ne odlažemo AIDS, nego se on više nikada ne mora pojaviti. Gospodine Prokiću, hvala vam najlepše na ovoj priči i nekako mi je dobar šlagvort da na ovu temu mnogo više treba da govorimo zapravo o seksualnom obrazovanju. Čini nam se da kod nas iz nekog razloga, evo, stvarno ne znam šta je razlog, danas seks nije tabu tema, jer uključimo televizor i dakle sve to što vidimo je dovoljno, sve ono što bi trebalo da bude tabu nije tabu, a mi nemamo seksualno obrazovanje kod naše dece. Znate šta je bilo u jednoj rečenici da vam kažem? Čak smo i napravili kurikulum, znači kako treba da to seksualno obrazovanje izgleda. I onda su se pojavili u medijima, našu decu će da uče šta je oralni seks i kako se... I to je onda samo povučeno. Pa bolje da stručni ljudi to uče decu nego da... Moramo da imamo hrabrosti da izađemo iz te priče. E, to sam ja rekao, ono naš narod, a vi se, da. Pokušat ćemo koliko god moguće na pravi način. Za sada je to zadatak roditelja, ali nekad možemo pustimo i struku da kaže nešto. Treba i roditeljima pomoći. Njima posebno. Hvala najlepše. Hvala.